Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Sikra, dobrodošli na moj drugi kanal Ana Ritual. Pretplatite se, zvono sa desne strane, to vam uvek kažem. Da bismo izbjegli sva iznenađenja, kreće ovaj video. Video koji nam priča o iznenađenjima koje su pred nama u periodu koji sledi. Kad god da gledate ovaj video se važi, odnosno termin kada gledate ovaj video važi za budući period u kome jeste, koji god je mjesec, koja god godina, prva, druga, treća grupa, izaberite na osnovu izgleda grupe i odlučite se, a tiče se iznenađenja, šta je ono što ćete iznenaditi, događaj na koji moraš obratiti pažnju. Vi birate grupu, to je opcija, to je mogućnost, tu je i gdje je ta opcija i mogućnost, tu je i rešenje. Krećemo. Treća, druga, prva, prva ostaje, treću grupicu i drugu sklanjam i krećemo sa prvom grupom da vidimo šta to može sve da bude iznenađenje u periodu koji vama sledi i na šta se valja spremiti i pripremiti. Prva karta doslovno ukazuje da će se nešto dešavati, nešto nećete imati kontrolu. A kad kažem da nećete imati kontrolu, možda je ovo karta i upozorenje za sve vas jer kaže biti u nemogućnosti da se napravi dobra odluka, odnosno neželjene odluke koje budete donosili u ovom periodu valja odložiti, bolje da budu neke neodluke, neodlučnost, nerešenje, stavljanje na čekanje. Stavljanje na čekanje je možda opcija koja imate ispred vas. Možda je u pitanju neka poslovna ponuda, možda je u pitanju neki poslovni dogovor. Ova karta svakako ukazuje da nešto nije u redu, da na nešto morate obratiti pažnju, da nešto zahteva vašu pažnju. Da li je u pitanju neka pravna forma, da li je u pitanju neki rok, da li je u pitanju ponuda koja je pred vama, ona zahteva neko dvostruko rešavanje, odnosno zahteva racionalan odgovor. Karta koja kaže pratite vaše srce radije nego da donesete neku razumnu odluku. Karta koja govori doslovno o odbijanju vas u narednom periodu. Šta je iznenađenje? Iznenađenje može da bude neki uslov, ultimatum, neko doslovno uslovljavanje. Neki rok koji vam neko može postavljati, a vi taj rok, zamislite, niste ni očekivali. Ova karta kaže pretvarati se da nema problema. Pretvarati se, odnosno praviti sliku da je sve u redu. Možda ćete vi biti na opšte vaše iznenađenje u situaciji da se pretvarate da je sve u redu, da je sve sređeno, u suštini da znate da tek prave odluke treba da donesete. Kaže karta preterano analiziranje situacije, nemojte preterivati, ali nije na odmet da budete oprezni u periodu koji sledi, jer mislim da neko ko vam nije naklonjen, neko ko vas u suštini možda i ne voli, jedva čeka vašu grešku i vašu lošu procenu. Sljedeća karta označava transformaciju i zato je ovo neodlučnost, nekretanje, nepokretanje bitno, jer transformacija sledi. Što mi karta kaže? Samo da vidim. Značajne promjene, odnosno koje zahtevaju, odnosno vreme da se nešto značajno promjeni, ali opet i ova karta odnosi na uslovljavanje koje može da bude sa neke druge strane. Ova karta kaže sve je u izgradnji, sve se gradi, sve se pravi, sve se transformiše. U pitanju je neka velika transformacija vaših odnosa, vašeg društva, vašeg okruženja, vašeg posla, vaše veze. Na vaše odluke će uticati performans, odnosno uticaj drugih osoba, odnosno ono što su uradili za vas. Nemojte da se vodite tek tako osjećanjima, mada ova karta kaže osloni se na osjećanje. Ja bih ipak da se oslonite i na ono što je neko vama pružio i dao, odnosno da se oslonite na neki rezultat. Ova karta, doslovno karta koja kaže promjena vrednosti, promjena ubeđenja koje ste imali, načina na koji ste funkcionisali, načina na koji ste vodili život, ali svakako je ovo karta velikih transformacija koje se dešavaju u vašem životu, možda zbog pritiska drugih, možda zbog toga što neki drugi nameću vama pravilo, da li to u pitanju posao, status, šta god je, i na kraju krajeva i ljubav. I ona je pod uticajem. Da vidimo. Sljedeća karta, ovo je isto dvojka. Dvojka je ovdje pokret. Dvojka je
Analiziranje. Karta kaže preuzmi rizik, budi hrabar, ambiciozan, ovo je karta, karta izbora. E, tek sada, kada se neka transformacija desi, možda kada se neke odluke donesu na nekom višem nivou, kada se nešto proceni, nešto vi nemate uticaj, da li u pitanju ocena, procena možda vašeg rada, posla, uticaja, dominacije, da li u pitanju negdje neki završetak nekog projekta, kuća, prodaja, preprodaja, trgovina, šta god da je u pitanju. Posle jedne velike transformacije koja je bolna, koja je vas suočavala sa važnim odlukama, vi tek tada imate sada priliku da promenite nešto u životu. Ova karta označava pokret, označava kretanje, akciju, delovanje, označava pravljenje planova. Jer vidite, ova osoba ispred ima kuglu i razmišlja šta će sa njom. Ovo nije samo doslovno zemlja, ovo je izazov. Vi ćete biti pred nekim velikim izazovom, pripremite se na to, odnosno da preduzmete neke akcije. Ova karta može da označava selidbu, preseljenje, useljenje, može da označava transformaciju posla, transformaciju vaših želja, sistema vrednosti sigurno, ali karta koja označava u tome će ti biti potreban partner. Iznenađenje može da dođe kroz osobu koja se nameće, koja se pokazuje da vam je potrebna, tako da nemojte da isključite uticaj drugih na vas. Karta koja kaže radeći jako snažno, intenzivno, i ovo je opet neka dvojka, dvojka je uvek rad, metodika, analiza. Dvojka je sumnja, ali ova dvojka se odnosi na novac. Da, mislite da je možda neophodno ulaganje više rada, više energije sa vaše strane, a ja bih rekla opozit, ovdje je iznenađenje. Sada će se vrednovati neke vaše radovi, poslovi koje ste vi uložili, odnosno energiju koju ste vi uložili u posao, i ovo je karta naplate nečega što je dugo stajalo nenaplaćeno. Doslovno možete to očekivati. Samo da vidim. Ova karta označava mogućnost da radite još jedan posao, da imate mogućnost da još nešto dodatno zaradite. Nemojte to da zaboravite. Ta opcija je u mogućnosti, ali ta je opcija u mogućnosti vama da izaberete. Znači, nema prisile, nema prinude, jer vaš sljedeći potez je u smislu osamostaljivanja, u smislu svaki vaš pokret je pokret usmeren ka oslobađanju, a ne ka vezivanju. To je poenta priče. I ova karta kaže kraj turbulentnog perioda. Na opšte iznenađenje, možda će vas nečiji dolazak ili odlazak toliko uznemiriti, probuditi, pobuditi u vama želju da nešto pokrenete, tako da ni vi nećete biti spremni. Pripremite se na put, na odlazak, na spremanje, na generalku, na čišćenje, na veliku transformaciju, i nemate mnogo vremena od ovog trenutka kada gledate sada. Dve nedelje, dva mjeseca je nešto što mi se ukazuje kao važno za vas iz prve grupe. Ajmo odmah na drugu grupu. Da vidimo šta mi druga grupa kaže, šta je to iznenađenje, događaj koji će te nespremnog sačekati, dočekati, koji ćeš ti u stvari imati. Ova karta označava obnavljanje. Obnavljanje uvijek ide posle neke transformacije. Obnavljanje je uvijek kada smo negdje na umoru, kada smo negdje na kada smo zadnji atom snage uložili u nešto i sada čekamo. Nemamo što drugo nego čekati. Ova karta označava obnovu. Ali koga? Vas. Svi su oko vas nešto završili, nešto postigli, nešto uložili, nešto dali, završili su svoje poslove. Ova karta označava početi graditi, izgraditi nešto iz početka. Možda ste bili suočeni sa nekim neprijatnim odlukama. Možda ste iznenađenje doživljavali kroz osobe koje su vam odbijali pomoći završiti neku situaciju koja se morala samo po sebi završiti. Ova karta označava vi, vaša porodica, vaši voljeni, vaši bliski pred velikim promjenama, ali kakvim? Menjate način na koji funkcionišete, na koji radite, na koji živite. Generalno se postavka u kojoj ste vi sada menja. Menja se raspored snaga. Doslovno bih to tako rekla, jer kaže karta, kada razmišljate o prošlosti u kojoj ste nešto opraštali,
i gde ste imali razumevanja, to je prošlost, to je nešto što je ostalo iza vas. Taj proces isceljenja, samo isceljenja je negde za vama. Sada ide proces obnove. Kaže, vreme je da se usmerite ka novom pravcu. Šta je iznad toga bitno? Jasnoća. Ova karta označava pomagača, ova karta označava iznenađenje koje vam može ići kroz jednu interesantnu, zabavnu osobu koja vam se može pojaviti u životu, ne kao pomoć, ne kao asistencija, jednostavno sudbinski vam je namenjena da je sretnete. Ova osoba je neko ko vam pokazuje put, usmerava u kom pravcu promene su dobrodošle u vaš život. Ne zaboravite. Vreme kada ste nešto praštali, prepuštali, otpuštali, davali, pravili kompromise je iza vas. Ovo je vreme kada vi obnavljate vašu snagu i vama je potrebna jasnoća. Sljedeća karta je karta ega. Karta koja govori o raskidima, karta koja govori o, kaže, iluzija će biti uhvaćena. One koje pravi o vama zabunu, koje vas se uvodi u neku iluziju, donosi u neki nemir, takva osoba će doslovno biti uhvaćena u zamku i neki okovi će pasti. Oslobađanje. Doslovno vam vidim oslobađanje od nekog služenja, duženja u svim mogućim načinima, segmentima života. To hoću da kažem. Što god da je vaša tema u životu, da li je ljubav, da li je posao, partnerstvo, šta god da je. Karta ega nije negativna karta. Ova karta označava da ste vi sada u situaciji da prihvatite određene uslove za neku situaciju i da napravite određene izbore. Ova karta kaže da ćete imati podršku ukoliko insistirate na vašoj individualnosti. Valjda ste, ova karta to valjda podrazumeva, naučili ste da je neka razumevanje i za vas davanje prednosti možda partneru, davanje nekih privilegija, puštanja, prepuštanja, ustupaka, kompromisa, davanja, to je i za vas. Taj period mora da bude i za vas i ova karta vezanosti i ova karta jasnoće. Vi kao da ćete dobiti neku informaciju, a tiče se posla, statusa i neko kao da će vam doslovno otvoriti oči. Ovo je jedna osoba u pitanju, sve vreme mi se vrti jedna osoba oko vas. Kaže, oslobađanje od loših navika, koje god da su vam loše navike. U ovom kontekstu loše navike su nešto što je iz prošlosti, što vam stoji da se morate toga osloboditi. Ali, u tome jeste vaš pomak. Da vidimo što je sljedeće. Karta otvorena vrata i koferi. A makar to podrazumevalo i otvorena vrata, kaže kaj je situacija koja ti donosi oslobađanje, koja donosi i tugu i oslobađanje. Kao da je vama možda malčice i žao što jedan period je iza vas, što ostavljate neke situacije iza vas, možda i neke nerešene odnose, ali shvatate da morate izaći iz nekog odnosa. Nekada je prekid, raskid, jedino rešenje da prekinete neku možda nit sa osobom koja je toksična, koja je negativna, koja vas opstruiše, koja vas zaustavlja. Ovaj odlazak ne treba da bude nužno loše za vas, niti bi trebalo tako da ga tumačite. Ovde je iznenađenje što ćete vi tek doživljavati iznenađenja na vašem putu oslobađanja od određenih ljudi. Neko neće želiti da vas pusti. Neko ko se možda vezao previše za vas. Zato sam nagovestila, karta obnavljanja je karta koja je pred vama, ali novi vi sa novim pravcem, sa novim usmerenjem, sa možda novim načinom razmišljanja, sa novim društvom, sa novim u novom svetu. Doslovno vi. Ali vi ste ti koji se transformišete i usaglašavate sada sa nekim novim. Ono što je u prošlosti ostaje iza vas. I neko ko želi da vas zadrži, ne čini vam dobro. Ta osoba vas, te osobe vas sputavaju. Ova karta kaže jedini način je da raskineš i da odeš. Da pokupiš svoje stvari i da odeš doslovno tako. I u tome šta postoji? Postoji malo tuge, malo sete, malo nezadovoljstva, malo preispitivanja. Naravno da je svaki početak težak. Ova je karta, ne zaboravite, kraj se približava da bi se desio novi početak. Moram da otvorim još jednu kartu. Ova karta značava ispunjenje. Ispunjenje
dugo očekivanog plana koji ste ko zna kada postavili. Moram da priznam da vidim malo gore kukus, kao da to ispunjenje podrazumeva da neke osobe ostavite iza sebe. Ali to je jedan prirodan proces. Ova karta označava malo tuge za nekim periodom koji ostavljate iza sebe. Ova karta označava da ćete se prisjećati nekih lepih vremena, ali ja volim kad vidim ovu kartu, na kraju kad vidim ovu kartu, vama iz druge grupe, to je karta izbora. Ja mislim da se sada, na opšte iznenađenje, vama dešava prilika da napravite izbor i da su jasne postavke, da su jasne uslovi, da su jasni partneri, njihove namere, njihove želje. Vi ćete praviti izbor kada znate šta je ispred vas. Ova karta i dalje utiče i prošlosti na vas. Ova karta kaže let go of the past. Otpusti prošlost. Otpusti neke principe koji si se držao. Ova karta označava doslovno okreni se nečemu što dolazi i to nosi ispunjenje želja. Kaže prestani da odlažeš, prestani da previše analiziraš, get clarity on, i dobi jasnu viziju od onoga što želiš, šta ti želiš u životu, to je postavka i nemoj previše da analiziraš. Nemoj da analiziraš šta emocije. I ovo je nešto što nas može zaustaviti, tu iznenađenje. Ljudi koji su nam dojuče bili možda saveznici i prijatelji neće žaliti tek tako da odete, neće želiti tek tako da ih napustite, jer su možda previše uljuljkani u ono što ste im vi pružali, sigurnost, emocija, ljubav i što god. Ovo je karta i odlaska dece iz vašeg doma ili odlaska braće, sestara, bliskih, premešta i selidba, dolazak nekih novih. Da, pripremite se, nemojte da analizirate, nemojte da odlažete i imate previše opcije i mogućnosti, nemojte da se izgubite u tim mogućnostima i opcijama. Nemojte odlagati, vreme igra veliku ulogu. 7 dana je bitno od trenutka kada gledate. Treća grupica. Šta ćete iznenaditi? Da poređemo karte pa da vidimo. Oslobađanje. Oslobađanje od nekog tereta, iznenada sloboda, iznenada shvatanje nekih odnosa i kako neke stvari funkcionišu. Karta koja kaže da nešto što je predstavljeno kao kraj, kao da nema dalje, je u stvari dobro za vas. Kada vam neko kaže da je sada vreme da se nešto prestane, da se raskine, da se završi, da znate da u tom kraju je vaš novi početak i ništa nije onako kao što izgleda. Ova karta označava pojavu osobe koja će vam pomoći u životu, pojavu jedne osobe koja će vam otvoriti vrata, koja će vam pokazati smer, koja će vas osloboditi možda od nekih, izvući iz nekih neugodnosti, osloboditi nelagode. Što god je vaša nelagode. Također, ova karta predstavlja i pojavu prilika u vašem životu. Prilika da napredujete, da menjate, da migrirate, da dobijate, da delite. Šta bih još rekla? Ova karta doslovno kaže sve što te zadržavalo, sada te neće zadržavati. Sada će se jednostavno napraviti jedan jasan, čist put. Put gdje si ti slobodan. Karta doslovno kaže oslobodi, otpusti, cirkuliši. Kao da ćete sada moći da cirkulišete onako kao što ste želeli možda u početku. Kad kažem cirkulacija, mislim na pokret, na movement, na razmenu, na trgovinu, na poslove, na putovanja. Definitivno. Iza jednog možda sumornog perioda nastupa jedan potpuno novi period u kome vas čekaju novi izazovi. Kaže karta lojalnost, ambicioznost, isplaniraj pažljivo, samo da pročitam što još može da bude. Da, karta koja kaže i kad se oslobodiš i kada kreneš napred, dobro je da imaš neki cilj, da imaš neki pravac, da imaš neko usmerenje, da imaš neki plan. Ova karta doslovno govori o planiranju projekata. Karta koja kaže nigde bez cilja, nigde bez papira, nigde bez nekog dokumenta. Karta koja kaže obrati pažnju na detalje i sačekaj za tvoj pravi tajming. Možda ćete odjednom kada se oslobodite,
u svakom smislu te reči, želeti nešto naglo, brzo, želeti nešto da rešite, želeti da podmirite sve potrebe, neće to ići tako lagano, ali i ne treba da ide, nije dobro. Ova karta označava žetvu, označava setvu, označava i jedno i drugo, ali vi ćete želiti onako kako ste posejali. Dobro pazi šta započinješ, koji proces, u šta se upuštaš i sa kim se upuštaš u narednom periodu. Jer sledeća karta, karta koja kaže zaštita. Iznad svega vam je bitna zaštita. Plašt od informacija. Zaštitite se od informacije koje su nepotrebne. Zašto? Zato što kad dobro isplanirate neku vašu budućnost, akciju, posao, partnerstvo, sporazum, ljubavnu priču, vi znate šta vas može očekivati. To je poenta priče. Ova karta ovdje označava da budete pripremljeni u svakom trenutku. Nemojte se previše opustiti, nemojte se previše prepustiti, a naročito nemojte previše verovati osobama koje su slatkorečiva. Ova karta ovdje označava doslovno pomoć. Pomoć koja vam se može pojaviti kroz reč, informaciju, kroz osobe koje sretnete slučajno u vašem društvu. Ova karta označava i razmenjuj, deli, podeli, otvori se, ali dobro pazi kakve informacije dolaze do tebe i šta je u suštini istina. Ne zaboravite, ova karta je karta detalja. Ova je karta, karta plana, stratega. Ova je karta, karta koja vam kaže ambicioznost, upornost, stabilnost, tradicionalnost, fokusiranost, opredeljenost se isplati. Napor, ulaganje se isplati samo kada dobro procesuiraš informacije. Ova karta govori da neko može insistirati nešto na vašem brzom odgovoru, a upravo karta kaže ne, budi pripremljen. I ukoliko se desi da dobiješ neke informacije, dobro razmisli da li su one prave i da li ih vredi, čuti, saslušati, primeniti na kraju krajeva. Ova karta označava jako važnu, bitnu osobu od koje možete dobiti informaciju, savjet, i bit će vam potreban savjet. To može da bude i pravni savjet, to može da bude i finansijski savjet, to može da bude i emotivni savjet. Svakako će vam savjet dati osoba koja je vredna vaše pažnje i koju vi možda i ne znam, ne poznajete toliko dobro, odnosno možda i niste toliko bliski sa njom, ali ta osoba je mudra, stabilna, jaka, ima iskustvo i može vam pružiti dobru informaciju. Generalno, iznenađenje može da ide kroz osobe koje pokušavaju da vas opstruišu. A gde je vaše iznenađenje? Da ne reagujete. Da ne reagujete na prvu informaciju, da dobro razlučite što se tiče odluka. Odnosno, ako niste sigurni, pitate nekoga ko se razume u određenu tematiku, u određenu oblast. Ova karta označava, bit će vam potreban naopšte vaše iznenađenje, jako dobar savjet osobe koje se razume možda u neke pravne poslove. Da vidimo što je drugo. Možete osjetiti malo nemira i što je bitno da vam kažem, u tom svom traganju, u pokretu, u oslobađanju, bitno je da nemate nikakve krize svesti, da nemate, kad to kažem, mislim, ne sumnje u sebe, da razmišljate o svom razumu. Vama razum govori da su 2 i 2, 4, ali vam srce možda kaže da je 5. E tu je negde crta koju morate podvući. Ova karta vas upozorava da neko može da iskoristi neku vašu konfuziju, da iskoristi neko vaše nesnalaženje, neku možda nesigurnost kod vas i da je zloupotrebi. Vodite računa sa novcem, vodite računa sa planiranjem, vodite računa kome delite vaše informacije, zašto, ko vam traži informacije. I ova karta kaže, budite uvek spremni da reakcija drugih ljudi u odnosu na vas može da bude malo neobično čudna i da se vi morate prilagođavati i da ljudi neće reagovati onako kao što vi očekujete. Naročito ako im saopštite da želite neku promjenu i ako im saopštite da nešto radikalno, drastično menjate u svom životu, neće biti dobrodošlice. Kao da ćete vi morati mačice da se odvojite, da budete sami i da osjetite malo nedostatak komunikacije, ali to je dobro. Jer krećemo od ove prve karte.
oslobađanje. Karta koja kaže oslobađanje. Vodite računa o novcu, vodite računa o ugovorima koje budete potpisivali u narednom periodu na duge staze. Isplanirajte, ne upuštajte se u neke troškove i može se ukazati da na opšte iznenađenje mnogi mogu pokazati interes za vaš novčanik i za ono što vi radite, a da vi tu ne možete nikako da se saberete, da vam to bude neki šok. I da, mogu da budu vesti o jednoj osobi koje vas mogu uznemiriti. Dragi moji, ova je treća grupa iznenađenja. Dođite na kanal Ana Ritual, preplatite se kao i na ovaj kanal. Sve u opisu videa, a mi se vidimo na nekom drugom mestu.